Impe i ja smo zarobljeni u dvije velike rupe. Naš cilj je da pomoću nasumičnih stvari koje dobijamo na svaki 5 sekundi i blokova koje pronađemo izađemo iz rupe. A pobjednik je onaj koji prvi pronađe izlaz. Buraz, jel se meni čini ili ti imaš njušku trenutno, a? Izrasla ti njuška! Ja imam. Šta ti je, šta mi ja učiš, majmune jedan? Ma ništa, dadu popio neki tamo spray. Ti se u džukelu pretvaraš, vidimo krila, vidimo šta je to, kakva si mješana. Krila, kakav si mješanac da mi je znat. Ljudi, dobrodošli svi u novi video. Danas, Impe, radimo novi izazov, a to je da smo bukvalno u najdubljim rupama u Minecraftu. Šta poka... Aha, popravi like i klikni 3 puta. Ljudi, popravite like i kliknite 3 puta, logično. Znači, slušaj, Impe. Imamo šta imamo? Ajde sad da čujem, ajde. Imamo 2 rupe. Dobro, ajde, znaš, nastav, ne znaš, logično. Znači, imamo 2 rupe, ali, znači, moramo odabrat, znači, imaš da odabereš lijevu stranu i desnu stranu. Koju ćeš ti stranu, koju ćeš? Ja ću, desnu. Desnu, evo ja ću lijevu, može. Hoćemo isto vrijeme dole. Može na isto vrijeme, ajde, 3, 4, sad. To je to. Znači, slušaj, odabrali smo, ne! Šta je, ba ne? A, buraz, ja odabro. Eto, ja sam dijamantsku rupu. E sad, Impe, naš zadatak jeste da uđemo u survival i da aktiviramo mod, znači tačnije data pack pod imenom random item. I dobijamo random iteme. Tako je, i naš zadatak je da vidimo ko će prije da izađe odavde iz ove najveće rupe. Jel kontaš? Znači, bit će ovo jako, jako zanimljivo, ali prije tog, Impe, moraš sam sebi osjeći ta kvila da ti ih ja ne bi osjećao. Što? Impe, možemo da počnemo? Buraz, gledaj šta sam ja dobio odmah na početku. Odmah na početku ja karpet dobijem. Pa šta ću sa karpetom? Ja dobio led. Buraz, znači ti polako možeš da se penješ. E sad, ljudi, nemamo pravo da uzmemo i da kopamo sad, na primjer, Impe ovdje drv da uzme i da iskopa i da se tako popne, nego samo od random itema, tačnije blokova, možemo da se penjemo. I bukvalno ne znam koja je najbolja taktika, Impe. Da li možda ići ovako? Aha. Ovo je dobro, vidi šta sam dobio, brate, trapdoor sam dobio, šta ja? Yes. Šta radiš ti? Ma yes. Halo? Ja, yes. Šta ti imaš, šta si dobio, majmune, šta si dobio? Ništa nisam dobio, dobio sam 3 bloka, imam 4. Ljudi, dajda, dobro je, blokove čuvamo. Dobro. I Minecraft, dobro, odlično, ljudi. Šta ćemo mi šaneko, a ti stu ukrenu, što stu ukrenu, a? Pa gdje ću krenuti, ja idem, imam taktiku, buraz. Kako imaš? Idem uokolo, naokolo, pa znaš kada ću ja dobijat ovdje ove stvari. Ajmo neki parkour, op, Aj, majmuna, jesi smata. Impe, ne možete skočiti. Brate, ne možete skočiti, nije do mene, vjerujem. Čekaj, samo sekunda, buraz. Znači, iskreno se, ljudi moji, nadam da ću ovdje easy da vina. Ti si dobro. Gledaj. Brate, slušaj, Impe, samo lagano. Nisam je pao, jel? Pa ti si majmun. Pao sam. Pa ti si majmun. Kakva sam ja, budala, da li mogu. Impe, ja ne mogu. Već šta sam dobio, Šone? Pa ja ste mogu ovo popije, Bora, otru, šta dobio? Ovo je nerealno, da pikeks dobije, me, zamisli, drugi. Alo, Impe, ne smiješ pikeksom to dira. Ali ode led. Čuješ ti? Ne smijem zid, smijem ove blokove. Ne smiješ zid, dobro, pošteno. Pošteno, ali Impe, ne može. Slušaj, zato što možeš uzmat onda blokove ispod sebe i boostat se tako, ništa ne radi. Kako ću uzmat blokove, ne mogu ispod sebe uzeti blok. Dobro, si izvim, moja greška. Ništa, idemo dalje. Impe, buraz, iskreno ja sam zadovoljan. Znači, ja sam zadovoljan, ljudi moji, penjim se polako. Šta je, buraz? Ja imam ideju, ovo mi je pametnije. Ja odo sve okolo, jer ako slučajno padnem, drugačije se popetem. Jaj, buraz, pa vidiš, ja idem okolo. Ali možda idem kasno okolo, ali nema veze. Impe, buraz, kod mene parkour. Ja sad dobijem strelu, zamisli ti. Šta će, jel mogu skočiti, Impe, na ovo? Gdje mi reci, jel mogu skočiti na ovo ovdje? Tako je. Na ovo, evo vidite. Može, ali nisam vjerovao da može, vidi sad problema. Buraz, sve iz početka. Više ja ne skaku, brat. Ja idem kako idem. Čekaj. Moram, ljudi, ovako. Znači, ja ću isto uzdaz ide. I jo, ne, ovo mi treba, ovo će mi da bude nevjerovatan boost. Dobro, iskreno, brate, ovo je dobro skonto, znači samo okolo sam. Znači, tašti je stepence, brate. E, buraz, evo mene, tu sam ja već na tvojoj visini, a još sam pritom failo. Znači, ko nije? Dobijam glupe stvari. Buraz, vidi mene, evo mene uz taklo, Impe.
Jebote. Stvarno. Kod mene ovdje, i jo. Brate moj, dobro. Uuuu. Op, i jo, ovo je rizično. Znači ljudi, ja sad kad pao, i pa im, pa znaš kada ću vam izaći odavde. Brate, magma blok ja dobijem. A možda nitad. Šut, ništa ne govori. Ja moram ovako, pa shift. Znači čekaj novi blok. Krevet. Što krevet? U, evo ga novi blok ljudi. Dobro, ovaj ćemo blok tu. Ne, kad ne pogine. Ja siđem, lako, lagano, ja sam dole, podup krevet. Impe, ja failu, buraz, magma me ovdje zeznula, moj parkour me zeznu. Aj, jesti, smotan, druža, ne mogu da vjerim. Cut, ej, što je najgore, ja mogu umrijet lagano ovdje. Ovaj moj fazon je prebrutalan. Čuješ ti me? A, molim. Mogu bi umrijet radi ove magme, tako da ću ja nju sad da sklonim. Da, da. Hajde, hoće li se ovo postav, dobro. Postavio sam ovo tu. Ma to. I šta je ovo ma sad? Ma to, gle. I jao, brate moj, pa ja sam međed, ja sam dva bloka džaba. Pa ja sam impe više blok. E, dobio sam vodu, brate, ali ne smijemo vodu koristiti. Znači, to je jedno od pravila. A što ne smijemo vodu koristiti? Pa onda se možeš popiti odmah. Šta je? Halo. Pa glupi pjesak! Pa majmune jedan, pa ti smotan 100%. Šure, lavu sam dobio. Ne ima lavi impe, zaboravi lavu, znači o, zaboravi još sve. Jedna strijela, druže. Vidi, pobjednik je onaj koji prvi izađe, s obzirom da si ti ovaj već na dosta većoj visini nego ja, radi mojih nekih gluposti ovdje grešaka, gledajte šta je ovo blokovo otišlo, nema veze. U, vidi ovo što sam dobio sad. Bravo. Ovo sam odlično uradio, ne daj ti bože nikom. Al to ću čuvat na kraju da što prije izađem. Opa, ne deraj. Šta ćeš čuvat? Pjesak. Što pjesak? Pa samo da ovdje gomo gore ovo, znaš. Bravo, vidi mene, ja sa slebovima već krenu. E, sad ja impe dobio sam gravel, brat. Slebovi su dobra stvar, druže. Iskreno, vidi ovo, mogu bi iskoristiti ljudi ovakvu grevu. Slebovi, ja čuvam drvo, Šone, ja čuvam drvo, bravo majstore, sad si me dobro napomenu. Jo, brate moj, vidi, ja im pe ovdje parkour neki pravim. Ne zato što hoću, nego onu. Još o to. Da, mogu ovdje, i jo, sad ne, ako postavim blok iznad, mogu se popet, dobar. Au, ne daj ti bože sad da padnem. Ne daj ti bože sad da padnem, znači moram se. Pa buraz, gledaj problema ovdje. Gledaj slepova što ne, gledaj. Vidi, slep funkcioniše kao blok ovdje. I jes, bravo. I ja sam imao ono, znači sad kad dobijem drvo. Sad kad dobijem ljudi moji drvo. Jel ovo nije ovo drvo? Nije. Gledaj sam do, ja, recite, zovte me impe profesionalac. Ja sam majstor. Ma ti si međer. Ja sam majstor, šta ja ovdje radim, pa ovo nije humano. Buraz, gledaj me, uuu, da li rizikovat ljudi ovaj jump? Ja ako patnim, moćiš reći, no nisi nije dropalo mene. A što ti to radiš, manj? Ne znam, buraz, sad da, znači mene sad vuče. Ne, ti smrtav, nemoj džaba, nemoj to raditi. Neću, idim ja na siguricu, znači čuvamo blokove. Dobro, ovu ćemo da bacimo. Sve ću da bacim što mi ne treba, realno. A ove stvari mi, mislim, ne treba i samo ću blokove da sačuvam. Ovo još jedan blokove. Ajmo odmah gore. Ovo što ne vidim, gdje sam? E, ooo, pa tu, uuu, buraz, stepenci ću čuvat, ljudi moji, iskreno. Što čuvaš? A eto, onako nek se vidi šta ja dobijem, kakve ja gluposti dobijem, brate moj. Karpet postavim. Brate moj, end kristal ja dobijem. Pa šta ću ja s end kristalom? Banericu stavim ovdje. Gdje mi objasni? End kristal, ne moš ništa s end kristalom. Oj, što ne, ja dobio dvije strele, jel moguće? Vidi ovo, gledaj, molim te armora, gledaj armora. Pa nevjerovatno. Gledaj armora. Ne vidim, a čekaj. Uuu, dobar. Da, da, uu, fireball ja dobijem, dobro, ne mogu ništa sa fireballom, baner gledaj ja dobijem. Gledaj mene armara, gledaj mene armara, Šone. Buraz, evo ga staklo, a? Gledaj, pali me, samo pa topnice. Uu, pa ti si gotov full, brate moj. Ja. Uu, dobro. Bardena sam mogu spawnovat, samo to mogu da sam sad radim. Ovdje nastavit, ljudi moji, kako. Uu, ništa ovo, zaboravite. Jungle sapling, ako dobijem dirt, Šone, ako dobijem dirt, ti si gotov. Uu, buraz, realno, ja to isto dobro tako. Ja sam ljud, možda imao neki sapling, ali sam bacio. E, to me reci. A može se vratiti. E, sad vidi. Joj, šta rad, ljudi. Znači, da li da čekam još drviće, da napravim crafting table i onda da mogu slebove praviti? Realno, ti imaš već crafting table. Jesi ti dobio crafting table ili... Napravio. Uuu, diamond dex. Ja sam ovo mogu malo ići iznad gore, ali ne ima veze. Znači, čuvamo, ljudi, moji drva. Ouu, brate moj, bit će ovo pretješko impe, već vidim. Biće, ali zanimljivo, iskreno, ja sam već možda na pola, ili nisam, znači, ali tu sam. Da, gledajte ljudi svaki sekund videa, bukvalno, jer ne znate šta se može desiti do kraja. U, vidi ovo, ja dobijem, brate moj, joj, znači, kakve, dugo nisam dobio blok. Ovom ne treba, krevet sam dobio, ali nemam šta vidi s krevetom. Vidi ovo, molim te, sve gluposti. Ma isto, brate. Imam ja iskreno drva, imam stairs, ne znam da li da stairs iskoristim, ljudi. Znači, ali možda mi je... pa nemam pojma, buraz, kaj bi dobio sad tipa ogradu, pa da nešto sa ogradom napravim, ajmo ovdje, dobar, uj, ovo se brzo ruši. Uj, buraz, vidi mi armora, e!
Opa, dobar, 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 bravo Rocky. Dobar armor, dobar armor. Sandstone sam dobio. Može se postav. Idemo. Dobro, joj, i kreveti su dobri, to sam skoro. Joj, brate, šuti. Što, zašto su kreveti dobro? O, vidi, evo, vidi ovo. Postavim ga ko blok. Pa dobar si, pa ja imam ovdje tačno ovo. Diamond blok, brate. Tako, dajmo. Pa ćemo, ali kako će onda iznad majmune jedan ko blok? Evo i ja sam. Eto majmune. Slušam ja njeg, ljudi. Bohut sam dobio impe. Joj. Ej, zna, pa to je to. To je to, vidiš, one, gle, gle, gle. Šta je, bro? Postavim bot, postavim bot i onda gore. Bravo, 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 bravo. Iskreno dobra taktika. Pa šone, ovako se može postaviti više blokova. Pa dobro. Impe. Aha, dobro je tu. Ali ja sam dobio bot ovaj, gledaj sad ovu. Op, mogu li ovdje, vidi ovu, ne mogu ovdje bot. Moraš malo, moraš malo. Evo ga. Joj, ali impe, ako ispadnem, buraz. Zamislim. Au. Bam. Dobro. Dobar, dobar. Ovo je bura, strah me je bilo iskreno. Još drveta, to mi reci šta vraćamo. Dobro. Šta je buraz? Evo mi je dole. E pa vrat se malo. Vidi ovu minecart ja dobro. Evo ga, dobio sam i ja diamond pickaxe. Dobar. E sad realno ljudi, najlakše je bilo ovo iskopati, popet se, ali nije fora. Znači fora je da se popnemo od random blokova. Tako je braćo, od random blokova. To. Ajmo. Dobar. Gledaj me što negdje sam ja dole odšu. Znači ovdje sad ne smijem ovaj blok skorist, ali zato smijem ovaj. Ti do, ali dobro, brzo sti gor. Sad ja moram opet. Brzo sti gor, tako da lagano. Ej, ovo sad mogu opet da možda iskoristim, ali nećemo da riskujemo. En kristal ću ja bukvalno da bacim, to mi ne treba. Op, to je. Evo ga, novi blok, dobar. Joj, daj malo drva čovječ. To, daj malo bravo drva, im, daj im nešto. Radi. Ej, jel gladniš ti idem rec? Gladim, nema veze, evo jedem. Jedim i ja, lagano. Evo nas, idemo. Oj, gledaj ti šta smo mi već napravili, ljudi! Alo, impe, pa tu smo mi, buraz. Gledaj mi, slebova sad tu još. Tu smo mi, a? To je slebova, jel, opa. Jel, majke, sad ćeš ti sa slebovima. Opa. Vidio ovo, ja dobijem golden apple. Opa. Daj da ovdje malo pojedim. Opa, vidio. Ovo brat, uuuu buraz. Znači najjače sa boltom mogu postaviti dosta gore više blok i onda skočiti postaviti ga, ali to je malo rizično iskreno. Pa jeste, zamislio onom fazom da fail, ali dobro smiješ ti, jel smiješ poginut uopšte? A? A ne smiješ, ne. Ne smiješ jel da? Ne smiješ. Dobro, znači idemo dalje ljudi. Hop, pa ćemo ovu, joj moram ovaj blok ljudi pomjeriti odavde. Jer ako ga slučajno postavim i skočim, ja sam zaginuo. Znači 100%, pa realno onda fino smo mi riskovali, buraz. Gledaj šta sam ja se postavio. Pa ti si blizu međete. Ljudi, ti si jako blizu, buraz. Op, dobar. Ja čak i ove ograde postavljam. E, znaš šta, čega me još strah. Kontam da mogu ovaj leaves nestati ispod mene. Ja sam stup, baš, da. Znači ono, a ne može, kad ga postavite vi ljudi moji, ne može. Dobro, ništa, idemo sad malo ovom taktikom. Pozdrav, buraz. Halo. Ooo, vidi ga gdje je odšao, sad se vrat ima? Ne možeš, brate. Ne vezi. Vrijedi je rizikovat, buraz. Nagrada je u fiju. I pa ti se možda. I ja. Pa što nisi ljudi, slebovi, ja mislim da ali nisam impe. Ne dobijam drvo, to je problem. A dobro. Ne dobijam drvo, a da dobijam drvo onda čuo sam iskreno drvo da napravim crafting table, pa u nadi da dobijem novo drvo pa da napravim slebove. Dobar. TNT, buraz! Ajmo opet riskovat ljudi. Znači, TNT. Joj, sad bi ja malo, sad bi ja za svaki slučaj ovo malo napravio da se ipak kao mogu vratiti. Op, postavio MP TNT. Dobro, realno TNT može. Zombie head! E, nekako se ovdje u ćošku osjećam sigurnije, buraz. Jel? Da. Vidio, ovo dobijem šone dvije glave u isto vrijeme. I ovaj slep sam mogu iznad da postavim kao i ovi neki prijehodni, ali ajde. Buraz, ja sam sad. Vidio ovo, molim te. To ja sam na konju. Dobro. Ali ovo moj izgleda brutalno je. Ma šuti, šta je vriga kako izgleda buraz. Evo mene, ja idem im. Pa majmune, ti si bliži. Ti si bliži pa kraj. I ti se popeo gore. Ja sam se popeo, brate, ali vidiš ti kako se ja penjem. Ja dobijam sve neke glupe stvari, buraz. Imam dva dijamantića. Ti stepence si fine napravio. Imam tri powdera. Molim te, samo ljudi, samo da ovu pobjedim. Pa to će evo da bude GG. Stakla. I kod stakla, dobro. Emerald ja dobijem, emerald blok. Daj, molim te, novih blokova. Stani, ako bi ovo možda postavio ovdje, bomba. Uhuhu, iskoristio sam ovo. Dobro, e sad možemo, gledaj kako sam pjesak postavio im ispod sebe. Halo. Ja vidim. I ja pa ovo zove doktorizam, a to je to. Oj, brate, crafting table mi ostao. Buraz, crafting table ostao.
Ne znam da li da ga ide, da li da idem po njeg ili da ne ide. Sad ćemo ovako, pa ne znam, razmisli Buraz, ja samo 5 ljudi imaju u čošku, što je sigurno, sigurno. Sad ćemo ovdje malo. Dobar, sad ćemo ovdje malo, super. E, dobro. I znaš šta možemo na kraju, možemo se i pofajtat Buraz. Može. Znači ono može kao neki fight ovo ono, mada realno fight ništa ne odlučuje ljudi moji, nego odlučuje ono, razumijete. Bukvalno zbog čega ono ko prvi izađe, ali eto, ide fight na kraju čisto reda radi. Ja mislim da je to fair i pošteno. Hop, lagano. To je to, pokupio sam crafting table, vraćam se nazad. Pokupio sam crafting table i ja sam samo 1, 2, 3, 4 bloka do kraja. Da, da. Lažeš! Da, da, vidio ovo džubo. Nemoj zezat. Da, da, ja. 4 bloka do kraja, brate. Buraz, ne valja to nikako. Pa normalno da ne valja 3 bloka, Impe, ajde, molim te. Impe, majmune, šta radiš? Govedo, imaš ti blokova. Letim ja, zaboravim. Imaš ti blokova, brate. Halo? Imam patofnice. Čekaj. Impe, izašao! Lažeš, nemoj zezat, brate. Bog ti pomogao, Buraz. Buraz, ne, to ne važi. Šta ne važi, bolen, Impe? Ma ne važi. Ma jel majke ne važi, vid budale. Halo, Buraz, kakav vin, kakav vin. Ja sam zezo sa crafting, te nisam znao što ne da sam ja blizu. Brate moj, šut. Ja sam znači, bio bliži od tebe. Ej, gledaj ovog doktorizma. Jes da sam malo riskovo. Kakav sam ja, majmu, ne, pa ovo nije normalno. Pa joj ti, a od kada ja sam te govorio? Mogu sam te pobjediti, slone. Pa što joj nis pobjedio, majmu, ne, jes spreman za fight. Ajmo za fight jedan. Slušaj, ja spremim ti armora, opa. Šta imaš ti od ovih tulova? Pa? Otkud ti dijamantski armor? Pa, imam, pa jok, uzdao iz kreativa, odakle ću, ja kako sam već dobio. Vidi, ja imam samo, brate, pikex. Tako da sa pikexom ti ne mogu ništa. Ajde, udaraj se s čim možeš, udaraj se s čim, vidimo, 3, 4, sad. Majmo, ne, jedan, pa ti sjekeru imaš. Goveda, ne. Pa ti sjekeru imaš, brate moj. Ja. Udar me, hvala. Ovo mi je trebalo, evo ti. Gdje ćeš? Moram malo sporta upal. Hop. Dobro. Hop, dobro. Bro, zaostaviš nešto. Hop, dobro. Hop, to. To. Hop. I jao. Halo. O, brate, ma nema, šta ću ja na ovo, evo ti ovo. Ne, sam sebe sam zeznu. Buraz. Dođi. Buraz, ne. Opa! Buraz, ja sam poginu. Vani, ti idemo. Brate mo, aj! Dođi. Odi. Ne! Uoj, brate, ajde. Dođi. Ne! Majmune. Op, vidi ovo, mislio sam da ćete obor, brate, ali ne vesi. Ne vesi, ja, Impe, halo, vidi gdje sam ja, brate, ja sam negdje, znači u ne dođi. Oj, dobar. Ej, iskreno, dobro je ispalo. Pa jel moguće da je toliki kretin, majke? Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.